U susret danu matičara, niški matičari su rešili da se organizuju i da to obeleže jednim skupom. Matična služba u Nišu je tu kada, jel da, zgovaramo ono sudbonosno, da, kada se venčavamo, nažalost, i kada se opraštamo naših dragih. Matična služba je tu oko onih vrlo važnih dokumenata koje treba da sređujemo. Kažemo vrlo važnih, jer vrlo često smo u nekoj prošlosti i naročito u uslovima Zapadnog Balkana, kažemo u uslovima u kakvim smo živeli prethodnih 20 godina, morali da rešavamo da budemo spona između bivših republika, da razmenjujemo dokumentaciju, prebacujemo lične podatke ovde u Niš, pa je bilo problema i sa Hrvatskom, prevazišli smo sa Slovenijom, sa drugim republikama, to počinje da funkcioniše i Dan matičara jeste prilika da govorimo i o lepšoj strani ovog posla, ali i da još jednom podsjetimo na sve ono što možemo da završimo u matičnoj službi na najbrži i najjednostavniji način. Ali ovog jutra imam posebno zadovoljstvo da pozdravim legendu niških matičara koji je već 3 dana penzioner, gospodina Zeku. Dobro jutro, neće da mi zameri Vesna što prvo pozdravlja Miloja Zečevića Zeku, koga ovaj ceo grad zna. Legenda niških matičara otišla u penziju i Vesna Đikić, matičara matične službe grada Niša. Dobro jutro i dobrodošli. Pa ajde sad, u susret danu matičara, da vas pitam, da li ste vi zadovoljni, Vesna, zanimanjem koje obavljate? Naravno. Koliko dugi niz godina? 12 godina. 12 godina. Punih 12 godina kako sam u matičnoj službi. Pre toga sam radila u upravi, odnosno sekretarijatu za privredu. Onda sam prešla u matičnu službu kada su koleginice otišle u penziju. I kada se... Da, kada se ukazalo mesto. I se niste pokajali? Ne. Što ste pristali to? Ne, nisam. Šta je to ono što vam se u vašem poslu jednom matičaru najviše dopada? Možda ono kada čitate, dragi bračni drugovi? Da, i to, da. Ne mogu reći da ne volim, zaista volim svoj posao, volim pogotovo kad venčavam. A inače, kad radim na upisu novorođenih beba, tako da i taj posao veoma, zaista veoma volim. Da. Volim kad se deca rađaju. Da. I sama imam 3 dece. Volim. 3 dece? Svaka čast, Vesna. A kakav je vaš utisak? Možemo i ne moramo da se bavimo statistikom. Je li se tu nešto menja? Je li se menja? Vlada Srbije izašla je sa pronatalitetnom politikom, koja će možda, Bog sve ti zna, možda da rezultate za 2, 3, 5, 10 godina, ali jedan problem sa kojim se mi suočavamo jeste mali broj dece. Jeste mali broj dece sada. Ja sam sa koleginicom Helminom, sa kojom smo gostovale prošli put kod vas u emisiji, upoređivalo 82. 3. 4. kada je bio baš veliki broj deci. Recimo 2010. kada smo nas dve radile na knjizi rođenih, odnosno na upisu bebica. I tu je bilo pomaka. Ja mislim da smo 2010 imali čak, dobro, sad tu računajući upise iz drugih, iz bivših republika, iz inostranstva, imali skoro približan broj. Mene je to zaista radovalo. Znači, to je ukazivalo na nešto da mlada deca ponovo hoće da imaju 3. Evo i sada. Znači, sada raste broj. Imamo 2, 3. Rekla sam prošle put da smo 2 para 3 već imali. Ja ne znam sad da li je bilo skoro sad sa nagodišnjim odmoru, tako da nisam nešto propratila. Dobro, kada reču o imenima, šta možemo da kažemo? Koja su najkarakterističnija imena, najpopularnija trenutno u Nišu? Darija. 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 Darija, to se baš od ženskih imena. Kosta je vrlo često ime. Konstantin Kosta. Kosta. Ne, Kosta. Samo Kosta. Da, samo Kosta je vrlo često ime. I vraćaju se onim nekim tradicionalnim imenima Mitra. To je jedno Anđelka, Anđa. Dobro, Milica, to je već ustaljeno i to se već dugi niz godina daje to ime. Ali vezuju se
datume rođenja, pogotovo kad su verski praznici za Svetog Nikolu, Nikolija, Nikola, muška, deca, ali zaista se tu, recimo, kad ukucate 19. i 12. neke godine, baš imate puno Nikolija i Nikola. E sad još jedno pitanje, da li ima onih imena kojima su nas krštavali roditelji 60. i 70. godina, Zoran, Dragan, Milan, ima Dejan, Saša? Saša, nešto nisam sigurna, Zoran, da. Zoran se vraća? Da, da. A Dragan? I Dragan. I Dragan? Dragan, to je. Dragan baš. Ja ne znam, Žika? Je bilo nekog Žike skoro? Nije bilo. Nije? To vas stalno pitam i imali smo statistiku, baš mi je Helmina rekla da, ne znam, nekoliko godina niko nije krstio svoje dete, niti Živoje, niti Živorad, niti Žikica, niti Žika. I kažu, to ime se redko, redko daje deci. Pa dobro, da, redko. Ali Vukašin, recimo. Vukašin. Da, Vukašin. Vrlo često se daje. Po našim vladarima izgleda. Vezujemo se za istoriju. Moguće, moguće, da. Sad, Stefan je već popularno, Nemanja, to već znamo. To da, to, ma da, to već. Standardno. Da. Zanimljiva je ta priča. Zeko, koliko si godina? 40 godina matičara? Ne, 36. 36, 4 godine si nešto drugo radio. Šta možeš da kažeš posle iskustva koje je dugo 3,5 decenije? Više od 3,5 decenije. Kada bi me neko opet pitao čime bi se bavio isključivo matičnom službom. Jer to je tako raznovrstan posao. Obično se kaže ono matičar, to su venčanja, tu je ono sve. To je samo jedan mali deo te matične službe. Znači, faktički, od početka života do kraja sve je smešteno u matičnoj službi. Rođenje, venčanje jedno, drugo, treće, sve šta se dešava, sve kroz matičnu. I na kraju se završava isto u matičnoj službi. Znači, kompletno, ceo život je smešten u matičnoj službi. Svaki postupak se... Važili ste za čoveka, pošto više ne radite u matičnoj službi, za čoveka koji je... Tri dana već, kako ne radite. Predustretljiv. Čovek koji ne skida osmisa lica, koji, jel da vesno, uvek ima rešenje za svaki problem. Kad se nađe u hodniku, svakom izlazi u susret, dobitnik je i nagrade, jel tako? Nagrada raznoraznih. Kaže, kad bi se ponovo rodio, ponovo bi želao da bude matičar. Apsolutno. Šta je ono što bismo izdvojili kao najbitniji moment u profesionalnoj karijeri? Ono, rad sa ljudima da već i ne može da bude. Da vam kažem nešto. Ipak, čovek je ispred vas. Znači, kad dođe čovek ispred vas, znači, sa nekim ili problemom ili sa nečim, znači, da se pomogne čoveku. To je ono po meni najbitnije. Šta je najviše problema bilo? Pretpostavljam da u minulim godinama za nama jeste bio problem ta dokumentacija, te ljudi koji su silom prilika iz bivših republika potražali spas u našem gradu, pa nekako počeli tu da žive, pa su zaostala dokumenta. To je period, ajde kažemo, kraja 90. početak 2000. kad je najviše posla bilo. Je taj period za nama ili ne? Jeste, ali da vam kažem nešto. Najveće sreće i najveće tragedije sve prelaze preko nas. Kako smo sve tragedije i mi preživljavali sa građanima, to... Kako je? Pa recimo, kad su se dešavale saobraćajne nesreće, ono sve, tu su obavezno posle matičari upisi, recimo, redovno sam išao kao matičar, da prisustvujem sahrani mrtvorođene dece, to je malo veća... To su, mislim, neke velike, velike tuge i to će da preskočimo. I kako kažu, matičar je najsrećniji, venčava, uvek je... I obično... Ali nije baš tako. Obično se kaže, a, to je ono venčanje, blago vama, pogledate ono... Naučili ste na pamet izvode, a malo ga oplemenite. Meni nekako uvek zeko drugačije zvuči kada... Hvala Bogu da odlazim na te svadbe, uvek se radujem, ne odbijam te pozive i čini mi se uvek je malo drugačije. Svaki matičar na svoj način iznosi onaj tekst i uvek je nekako aktuelan i zanimljiv.
Je li to zavisi od samog matičara, od ambijenta, od raspoloženja? Zavisi i od matičara, i od ambijenta, i ovo sve. Recimo, ja sam imao tu priliku da venčavam. I na Čegru, na stadionu. Na stadionu, da, sećam se to. Na stadionu, onda svud redom gde je ono trebalo, išli smo. Bilo je, recimo, isto motel Nais, kad je radio, tamo su isto bila neka fenomenalna venčanja. Mislim, baš... A gde je draže Vesna venčava? Da li u gradskoj kući ili na terenu? Meni je sve jedno. Sve jedno? Sve jedno, da. I to je sad moda, to smo već konstatovali i gotovo da retko u poslednje vreme odlazimo do gradske kuće, odnosno kuće za venčanje. Pa šteta. Po meni šteta, jer ja kad sam, moja ćerka kad su davala i kad sam ja zeku pitala hoće onda je venča, i je li može to kafanu, i rekao nemoj, molim te, lepše ti u kući za venčanje. Lepše, ipak je nekako zvaniči. Svečanije. Svečanije, da. I tako sam i uradila. Ali dobro, ljudi, nekako im je jednostavnije, organizaciono bolje rešavaju, lakše. Lakše mi je, recimo, dođu svi ovamo sad, prođu kroz grad, da dođu tamo do sale za venčanje. Gde će da parkiraju kola, šta će, kako će? A ovo, recimo, pravo u restoran. Koliko to zadovoljstvo košta, to venčanje na licu mesta, dolazak matičara? Ono je sad negde oko 9.000. Oko 8.000 je taksa za dolazak matičara. I plus rešenje i to sve. Dobro, ovako kaže, ej, daću 8.000, gde ide june, nek ide uže, neka bude na jednom mestu. Mene ne bi iznenadilo, dragi moji gosti, da i sveštenici počinju da dolaze u restoran. Kako je krenulo? Dobro, bira se sada drugi termin, pa posebno venčanje u crkvi, pa posebno venčanje u tom hotelu, restoranu i sve kako. Koje su najneobičnije venčanje, Vesna, vaša? Pre nego što uđemo u onu priču oko dokumentacije, da još malo pričamo o tome. Pa nisam imala nešto neobičnih venčanja. Ne, znači... Sem ispred restorana, da, kad je u bašti restorana bilo, da, inače ne je nešto neobično. A Zeka, se seća onog venčanja na vrhu Suve planine, na Tremu? Ne, to nije pripadalo našoj teritoriji. To je bio kolega iz Gadžihana. Iz Gadžihana. A ovo se namučio na vrhu Suve planine. Podovac, tako veše, taj je. Ja sam, kažem, gore na Čegru, onda sad sve zavisi kako... Bilo je jedno izuzetno interesantno venčanje, bazen Motel Nais. Ugašena svetla od motela do bazena, svećice na metar sa strane i onda tamo. Jeste pravili te slike i fotografije? Teško da možete da stignete, ali to bi bilo lepo jedan album, Vesna, da ste imali i onako kronološki. To mlade matičare da sada učite. Dobijamo te neka slike od fotografa, nekad nam donesu i to, jer matičar je tu dok se potpišu. Tog trenutka matičar više ne postoji. Sad ide ono Burma, bacanje, poljube se, Biedermajer, ajde prvi ples, niko nas više ne... Ne ferma. Znači, jednostavno, više ne postoji. Dobro, imate li vaših 10 minuta kad ste u centru pažnje? Znači, to je do onog momenta dok se potpišu. Više... Je li dalje vlada onako velika gužva za ove majske termine, Vesna? Šta možemo da kažemo? Zakazuju se venčanja, kažu subote, nedelje, krcate. Kako stižete? Da, čak i u 10:30 ima uveče termin za venčanje. Čak i u 10:30? I u 10:30, da. Kako su to sada stvari? Termini zauzeti do septembra meseca? Pa i septembra meseca su zauzeti. I septembra meseca? Da, da, da. Pa kako izlazite na kraj? Vanredna organizacija? Vanredna. Jel pamtite neki slobodan vikend, sem kad ste na odmoru? Ja mislim da neću sad upamtiti. Sad kad se vratim sa odmora, da neće biti slobodnog vikenda, bit će svaki vikend rad. Svaki vikend. I rasporedite se. Koliko matičara u Nišu radi taj posao? Hoćeš ti, Zeku, da kažeš? Ajde, Zeku, koliko vas ima? Koliko nas ima? Koliko vas ima? Imali smo i grupu na venčanje, evo gledamo lepe slike, pet matičara. Pet, trenutno. Postižete da završite posao. E, dobro, kada je reč o dokumentaciji, izvod iz matične knjige rođenih, državljanstvo, kako stoje stvari,
To je ono stalno pitanje koje se ponavlja. Postoji, već smo rekli, mogućnost da svu tu dokumentaciju vadimo u gradskoj upravi, bez obzira da li smo rođeni u Nišu ili nekom drugom gradu Srbije. Sem uverenje o državljanstvu. Sem uverenje o državljanstvu. Uverenje o državljanstvu. Ukoliko lice ne uzima kod nas uverenje o državljanstvu. Znači, sem uverenje o državljanstvu, da, sve ostalo. To mora da bude u mestu rođenja ili da se šalje. Ne u mestu rođenja, tamo gde je lice upisano. Gde je upisano? Posle 80. godine, da, u mestu rođenja. Osobe rođene posle 80. po mestu rođenja, ali do 80. tamo gde je lice upisano. Sad može to da bude i mesto rođenja, a može da bude i po ocu. I po ocu, jesu. I po prebivalištu. I po prebivalištu roditelja u momentu rođenja. Koliko vama to otežava posao? Kada neko dođe i kaže, izvod iz matične knjige, državljanstvo, ali izvinite, vi niste upisani tu. Da li postoji mogućnost da to bude onako kao sada u slučaju izvoda iz matične knjige rođenih i po pitanju državljanstva? Mi se nadamo. Rekli su da bi trebalo do kraja godine da to bude umreženo. Samo treba dozvola MUP-a. Da, i dozvola MUP-a, a i ajde, imamo jedinstveni informacioni sistem, to bi definitivno omogućio. Da, znači nemamo jedino za državljanstvo. Za državljanstvo. Je li to pravi probleme, ne? Pa ne. Šta su najveći problemi? Možda ljudi koji su došli iz drugih krajeva... Nema problema, sve radimo, sve završavamo. Sve. Kakve se radnje sa matičnim službama na Kosovu i Metohiji? Zeko? Pa, te matične knjige sa Kosova su prebačene u Srbiji. Neke se nalaze u Kruševcu, u Kragujevcu, u Kraljevu, Nišu, Vranju, Leskovcu. Mislim, saradnja sa tim kolegama je isto super. Sa Hrvatskom i Slovenijom, Bosnom? Da vam kažem nešto, lice koje živi na teritoriji Srbije, naše državljanje, a rođen je u Hrvatskoj, on donosi izvod i on se ovdje upisuje u knjigu rođenja. I to je to. Piše mjesto rođenja Zagreba, ali izvod uzima u Nišu i završuje... A državljanstvo morat će? Državljanstvo mora da podnese zahtev za prijem ili za upis državljanstva. To radi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Da, i onda. Kako sarađujete sa Ministarstvom unutrašnjih poslova? Izlazu u susret? Desetka. Dobro. Ali do kraja godine, kad bi bilo ove sve što smo rekli, to bi bilo mnogo jednostavnije. Da, naravno. Možda imate, dragi prijatelji, i vi neko pitanje za moje goste. 415-0703. Ulazimo u fazu kada otvaramo telefone za direktno telefonsko uključenje. Ostaju moji gosti u studiju još jedno 5-6 minuta. Tamo da odgovorimo na nekoliko pitanja i tamo da čujemo kako ćete vi dan matičara da obeležite ovde u Nišu. Samo ne, mi smo pomerili dan matičara... Da, 9. maja. ...zbog gužve koje će posle u maju, jer petak popodne to je zauzeto, znači mora matičari da rade. Mora da se organizujete vi malo drugačije, jer ste na poslu u petak uveče. I onda smo morali da pomerimo malo ranije da bi došli što veći broj kolega. Jasno. Kako ste vi to planirali da napravite? Čuo sam u Boljem životu, radite to? Večeras od 19 časova, restoran Bolji život, bit će negde oko 150 kolega. 150 matičara iz čitave Srbije? Evo, recimo, iz Aranđelovca, dakle, što su 12 komada. 12 komada? 12? Da. Pa oni ima više matičara nego što... Dobro, to su i mesne kancelarije, verovatno, ta njihova organizacija. Što je značajan taj dan, Vesna? Razmenjujete iskustva, družite se. Druženje, da. Samo druženje. Druženje i puštanje. Ma iskustva ćemo... Iskustva kasnije, da. E, pa dobro. Dakle, večeras i neka vam se srećom dan. To je jako lepo. Da čujemo sada neko... Da čujemo neko konkretno pitanje. Sa nam u ovom času je ko? Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Dragan, po telefonu Stojković Pixi, da pozdravim svoje kolege, Vesnu i Zeku. Zeka je legenda gradske uprave. Ja sam trenutno na bolovanju, pošto sam operisan i gledam vas. Pa čisto sam teo da Zeki zaželim dugu penziju. A što se tiče Vesne, ona je pre par godina venčala mog sina i Snaju. Ima jedna anegdota sa tog venčanja. Po završetku venčanja Vesna je samo rekla, poželjala vam da imate onoliko deci koliko imam i ja. I ništa više, hvala još jednom i prijatno. Hvala Dragane, Dragan Stojković, zvani Pixi. Je li to Pixi? Da. Da, naš Pixi. Naš Pixi iz gradske uprave. Pa, dobro, nekad su ljudi, postoji onako u komentarima, venčavao me on, a čim te on venčavao, kaj potrajeće to. Ne do Bog, ne znam da li toga ima u Nišu, ali sam gledao na televiziji i kaže, taj matičar je baksuz. Kaže, kog on venčava, bilo je novi, kaže, ne traje dugo brak. Ili nema takvih, takve situacije. Trenutno u gradskoj upravi u Nišu takvih nema.
Gleda sam, bila i priča na televiziju nekom iz Vojvodine, matičaru, kaže, ko je imao. I naravno, druga stvar, ne tako popularna vesna, jesu razvodi. Što takođe vaša služba evidentira. Dalje broj razvoda u porastu. A otvaramo telefon i imamo vremena za još jedno pitanje. Mislim da jest. Mislim da jest. Jeste. Jeste. Jeste, nažalost. Nema više one tolerancije, kao što da kažem, naša generacija koja je imala toleranciju i poštovanje jedno prema drugom. Deca danas to više ne tolerišu. Prag tolerancije je vrlo nizak. Ne znam što da kažem. Koliko dugo, ajde, ja kažem, ne moramo se vezujemo za statistiku i ona podrazumeva detaljnu analizu. Koliko dugo su potrajali ti brakovi koji se razvode? Šta kažu vaše iskustva? I posle 20, 30, ali češće posle nekoliko godina? Pa to posle 20, 30 verovatno ima nekog razloga, ali... To je ređi slučaj ili ne? Da, pa mislim da jeste ređi slučaj. Jeste ređi slučaj, ali ovo danas deca, znači to završavaju godinu, dve, tri. Toliko, dve, tri godine? Ma da. Mnogo više nego kada ste pre 14 godina počeli da se bavite. Da, da, da. Zeko, da čujem tvoj komentar na ovu priču. Pre neku godinu, prošle valjda godine, beš isto priča kao veliki broj razvoda, pa ispostavi se kao da u Nišu ima najviše. Kad sam pogledao, otvarao sam knjigu, pa sam brojao, mnogo je manje nego što se priča. Mnogo manje. Manje je nego što se priča. Pa imam utisak kad krenu te priče na televiziji da... Manje nego što se priča. Ima ih, da se ne lažemo, ima ih, ali manje nego što se priča. Tako, dobro. Da vam poželimo ovako sa ovog mesta puno sreće u daljem radu, mnogo, mnogo više venčanja, mnogo manje razvoda. Zvoni telefon, samo da imamo da li će umeđu vremenu da imamo još jedno pitanje. Da, budete talija. Mnogo više upisa. Mnogo više upisa dece, tako da budete talija svima. Da, što manje smrti i što manje upisa u knjigu umrli. Što manje. Jao, kad se samo setim, juče katastrofa, kada sam čuo, još ne mogu da se opasoljim za jednog divnog čoveka, velikog čoveka, doktora Acu Zlatića. Znamo ga. Dan pre toga postao profesor na fakultetu sa drugarima, njegovim bajkerima. Otišao da proslavi lepo vreme i onda desilo se to. Jedan veliki, veliki čovek, narodski čovek, koga sam ja mnogo voleo i poštovao. I znamo se 100 godina, naše dete ovde, što bi se reklo. Da čujemo i vaše pitanje. Halo, izvolite. Dan pre toga postao profesor na fakultetu. Halo, u programu ste, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, draga moja, izvolite. Ja bih pozdravila mojih kolege. Ovde je Dragoslava... Dragoslava Matičarka. Ovde je Dragoslava Matičarka u penziji. Matičarka u penziji. Hoću da pozdravim moje kolege. Utišite, draga Dragoslava, televizor, jer ovako nećemo dobro da se čujemo. Jel to to? Sigurno je 20 godina u penziji, jel tako, Dragoslava? Da. Pa ja sam od 90. u penziji. Od 90. sam u penziji, a sad želim mojim kolegama da dožive penziju i da ih pozdravim i Zeki da poželim mnogo sreće u penziji. Hvala, Dragoslava. Hvala vam puno. Hvala, Vesna. Hvala, Zeko. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. A inače, matična služba sa našom televizijom odlično sarađuje. Najčešće po nekim problemima i pitanjima pomažemo ljudima za sve informacije, za kraj, tu je soba 30, kako veš? Ne. Tu je soba kancelarija... 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Znači, 1, 2, 3, 4. Prizemlje. Prizemlje, tu rešavamo sve probleme. A sada, ne mogu matičari da nam reše loše međukomšijske odnose. Sljedeća priča mogla bi da stane u dve reči, srpska posla. Nažalost, ni komšije, ni izvršitelji, ni ljudi nisu mogli da izmire komšije u Novom selu. Evo priča moje koleginice Olje Marko.